Uroš, Zorica Marković i Slađa Lazić su ogovarali Jelenu Golubović. Teško ćemo se osloboditi smrada. Čoveče, ti da se ne očešljaš, ne umiješ, rekla je Zorica. Pogledaj posteljinu, kao u bolnicu na hirurgiju da uđeš. Fuj, rekla je Slađa. Za neke stvari je jako lukava. Ne možeš da tužiš nekoga jer te je polio proteinom. Imam samo kontrolu i zakleo sam se da me niko neće izazvati na fizički kontakt. Nije uspeo gospodin iz 90-ih, a ne Jelena, rekao je Uroš. Ivan je najjači juče kad joj je rekao, Jeco, hoćeš se kupati, rekla je Slađa.